O, Brendonka! Udari me u rebra, povređena! Prijavi ga! Udario si me u rebra! Nek te poljubi da prođe! Pederu jedan! Udario si me u rebra! Poljubi ga, Brendone, da ga prođe! Marš, bre! Ološu jedan, udario si me pesnicom u rebra! Ma, na granici sam da te pljunem. Poljubi ga, Bajonka! Coki ga! Ne gađa me, Brendon. Ajde, ti si jaki... Maš, pičko jedna, raspala. Ti si jaki igrač. Svaki dan Miljane kuka protiv tebe, žali se na tebe. Poljubi ga jedan. Pljujete, znači najstrašnije, svima se žali na tebe. A on se pali na tebe. A sedi pored tebe, spava pored tebe. Ološ jedan, udario me pesnicom u rebra. Znači, kada odeš sa stola, on priča najlošije o tebi, da ti ne nabrajam. Da ga ugnjetavaš, da ga smaraš, da spava pored tebe, da ovo, da ono. Svaki put... A što ga ne prebaciš ti kod tebe? Udario me u rebra pesnicom! Pipao si me... On se zaljubio u tebe! Ne interesuje me, ovo će da te košta. Pičko jedna raspala. Psihički bolesnik, ujebem te usta. Evo riba, došla mu riba. Marš i ti! Marš! Došla riba da ga boli me kurac i za tebe i za Sarvera. Udario si me u lice, udario si me u rebra, udario si me. Ti sedi tu pored njega, jebi se s njim, on je seksualno napaćena osoba, on je isfrustrirana. On samo drka. Pičko jedna raspala, psihički bolesniku. Sram se bilo. Znaš što ga Zato što si me udario u rebra. Evo, usta mala sam. Udario si me u rebra pesnicom. Udario si me u rebra pesnicom. Udario si me u rebra pesnicom. Udario me u rebra pesnicom. Zato što me udario u rebra pesnicom. Na koga? Na koga? Na Brendon, reci lud! Reci lud, bre! Udario si me u rebra pesnicom. Pljuvanje je malo. Pljuvanje je malo. Udario si me u rebra pesnicom. Puši kurac! Udario me u rebra. Udario me u rebra pesnicom. Premotajte kamere, prvo me dirao po licu, a onda me udario u rebra pesnicom. Udario me je! Udario me je! Udario si me! Udario si me! Udario si me u rebra pesnicom! Marš bre! Marš od mene! Marš od mene! Marš od mene! Udario si me u rebra pesnicom ti! Ti si me udario u rebra pesnicom! Napolje kad izađemo! Dođe, reci mi to! Može! Isto mi je, reci napolje kad izađemo! Može tako? I pljuni me! Samo što jedno me pljuni! Jedna! Druže! Udario si me u povređena rebra pesnicom, a prvo si me dirao po licu! Ne, vidi! Psihički bolestik! Napolje! Dva čega te vidi, važi? Udario me pesnicom u rebra! Mali, glupavi! Prvo me je provocirao i dirao me ovde! Vega mi, slušaj me, samo zaslušaj me sad! Pošto sam te sprdao sam se, važi? E, sprdao sam se s tobom, zezo sam se, bio sam okej, sad još jedno mi se obrati, još jedno mi se obrati, veru mi druže, napriš, mrš čekam te vidim, mrš, mrš, agresivan, psihički bolesnik, prvo me dirao ovako po licu, premotajte kamer i onda me udario pesnicom u rebra. Udario mi u povređeno rebro, što sam plan na sakciju. Lijepo sam s toga hteo. Ma šta ti imaš lepo sa mnom? Ti ne znaš lepo. Sram te bilo. Ti mene da udaraš pesticom u rebra i šista mira. Praviš od majka, pedega, jer si ti taj, važiš? Prvo me diraš po licu. Praviš od dečka to što nije. To zato tako i ostaneš ovde, veruj mi druže. Jeba ću te usta, ja veruj mi napolje. Kunem ti se ruke. Ja sam ovde normalan bić, ali veruj mi ćemo se sresti. Kunem ti se napolje. Udario me pesticom. Udario me pesticom, da. Upovređena rebra. Smrdljiva te jebem. Odvratan. Smrdljiva. Pičko jedna bleda. Napumpaj se još malo, siso. Mrš tamo. Mrš kako bi te udario sad, kako bi te zalepio. Nisi svestan. Agresivna budaletino jedna. Gledam te kao hobita ovde, iz Harry Pottera.
Ajde se Marko, naša, da, može. Izjebem napolju, Mare. Mare. Udario si me pesticom. Maki. U povređena rebra me udario. Ude, to je posestvo ti jedan priča. Da, napolju. Hobbit ti jedan raspali. Idemo ti jedan kafu napolju. Hobbit ti jedan, vidi na što možiš. Slušaj me. Slušaj, gdje što kažem. Da umreš. Slušaj, ajde dođi sada. Dođi kad su oni dvojci tu. Dođi vamo, ajde. Šta hoćeš? A dotići će oni kada verni. A još jedan, otići će oni dvojica kada. Kunem ti se otići. Mene udari upravo pesnicom u rebra. Udari se još jedan mi se samo vrati, veruj mi, vrati. Udari ja se me pesnicom u rebra. Dečko, zbog tebe ispo pedere, bem te ja usta smrdila. Ne, zbog tebe ispo pedere, si ti to pričao po kući, kad smo se ja i on družili. Da, pičko jedna pička sta, ogovaraš Miljana. Smrdljiva. Na svakom koraku. Ta usta smrdljiva. Na svakom koraku, a sediš i spavaš pored njega i samo igraš kao marioneta u njegovom prisustvu. Ti, da, ti. Napolju ću te sretiti. Igraš kao marioneta. Sveti se kunem. Ajde, izbori se za svoju egzistenciju ovdje. Ti si moja animacija ovdje, veri mi. Ne, ne. Veri mi, ajde dođi sad. Ti si ovdje Miljanova za animacija, pašiš ga se ili šta već šlica se. To je neki stokovski cizem. Sutra se zameni sa Miljanom, sedi pored mene. Pičko agresivno, udario si me. Žana! Pičko agresivno, udario si me u rebro, povređeno, što sam pao na žardinjeru. Znači, pao sam na žardinjeru, ti si me udario. Ja se nisam smjela. Ja ti sam smjela. Jes, jes. Ne laži pa.